napravio sam znači tim iz, da kažem, iz Užica, iz Srbije, koji se ravnopravno nosi sa drugim timovima iz cele Evrope. Dosta naših učesnika je išlo, pa vozi za druge ekipe. Ne, ovdje je sve odavde, svi ljudi su naši. Znači, od 1 do 12. Znači, mi smo ti i srpski tim iz Užica.